Ja nađem očuha s poklonom koji sam mu kupila i sad ćemo vidjeti koja je njegova reakcija. Aki, daj dođi malo. Šta je bilo? Evo, ovo je za tebe, otvori. Šta, kupila si nešto? Da, pogledaj. Ajde, ajde, otvori. Ček, šta je ovo je? Poklon! Pa čekaj, ali vi mene zajebavate. Pa to je slajm, ja sam mislila da voliš slajmove. Daj, nemoj me sezati je. Za kome ste ovo kupili? Pa tebi, slajm! Meni si kupila slajm. Da, da radiš slajm. Stalno oglašane slajm videe na TikToku. Nija. Kakve videe, čovječe, pa šta ću ja sa slajmom radit? Daj. Ja sam gasar, čovječe, ja se ne igram sa slajmom. Gasari se ne igraju sa slajmom. Izgleda ću morat kupit novi poklon. I to malo bolji. Lajkajte video ako želite da kupim još poklona Akiju i da ih on unboxa i da vidimo njegovu reakciju. Nemoj mi više slajmove kupovat, pa šta da ja radim sa slajmom? Pa znaš ne, pa tako su ljigavi i možeš ih rastezat. E, ovo si bez veze platila da me zezaš samo, jel?